dan svima, ja sam Vuki i danas ćemo da igramo Clash Royale. Malo ćemo da zarađujemo trofeje, borit ćemo se i pravit ćemo bolji dek. Hajde da krenemo. Tako. Ja to... Nisam ništa menjao od kako smo od prošlog klipa. I ajmo. I krećemo. Ćao, kola. Idemo sa Valkyrie. O ne, što je? Gospodine. Ne znam da će li nijedan Bogdan da mi pukne. Odlično, to nije trebalo. Haha. Ne trebali smo ikada potrošiti trofeje i sad idemo dalje. Odlično. To i trebalo bi se desiti. Pa nisam, znam da ovo... Ajde, vidim što ću sada radiš. Pa da pobedio sam, da sam zaboravio. I tako, idemo još malo. Ajmo još jednu bitku, pa ako izgubimo, ako ništa. O ne. Zaboravio sam da uključim to, sve nema veze. Započet ćemo sa njim. Radit ćemo njegovu liniju. I vidio. Obično ga okupe. Super. To je trebalo da reši. Dobro nek zove. Idemo dalje. Dobre.
To je najgora stvar koju mogu da uradim. Ne! Da li je moguće da smo ga pobedili? Tako. I to je bilo to za danas, priključite se u sljedećem klipu. Ako vam se video dopao, ne zaboravite da lajkujte, ako želite još subscribeujte. To je to za sada. Doviđenja.